Prvi veći sneg ove godine deci je stavio osmehe na lice jer sneg znači grudvanje i pravljenje sneška. S druge strane, odraslima sneg predstavlja vađanje lopate iz garaža i čišćenje ćuprija i automobila. Bio sam noćna, izdržao sam noćnu, došao kuće, očistio, sad je sve ok. Naravno da čistim oko svoje kuće. Zbog bezbednosti svi mora da se čisti. Neće sam da ode. Od jutra sve čistimo sneg. Što se tiče gradske čistoće, vidim dva puta su već prošli od jutra, koliko sam ja videla. Iz javnog komunalnog preduzeća čistoće kažu da su spremno dočekali sneg. Dežurne ekipe danonoćno su na terenu, stoj rizla su bačeni, te su svi glavni putevi prohodni, a jutros od 11 sati krenulo je i čišćenje sporednih ulica. Šest ekipa sa kamionima je na terenu i bukvalno bit ćemo na terenu dok se posao ne završi. Negdje danas od 11 časova mi smo krenuli da čistimo i sporedne ulice i sporedne putove, odnosno da čistimo ulice i drugog i trećeg prioriteta. U čišćenju snega jednako su zaduženi i građani. Čišćenje prilaza kuća i ulaza u zgrade predstavlja zakonsku obavezu svih građana. Sigurno da čistoća ne može doći pred svaku kuću i pred svaki lokal. Najlakše je sedeti u toploj sobi i kritikovati neki rad. Znači, molim građane i apelujem da izađu i da nama pomognu da bi sve ovo lakše prebrodili. Sneg pada više od 24 sata i tokom noći napadalo je preko 40 cm snega, a prema prognozi nastavit će da pada sve do sredine iduće nedelje. Apeluje se vozačima da na put ne kreću bez zimske opreme i da voze oprezno, prilagođavajući brzinu kretanja uslovima na putu.